Dobro jutro. Ja sam ovde na pružnom prelazu, to je prema Knjaževcu ili Knjaževački pružni prelaz. Rampa ponovo ne radi. Vi ste zvali, pisali, pitali zbog čega ne radi. Mi ćemo danas dobiti odgovor, ali ono što sam ja razumeo, to je da će ovo biti privremenog karaktera i da će se tek rešavati. Kad budem došao u redakciju, stiće mi odgovor, pa ću vam onda kazati detalj. Dakle, danas, ovo ću da vam kažem, ovo je informacija. Sve sutra do 19 časova slobodno prolazite ovim pružnim prelazom, jer je zatvor, kako oni kažu. Radi se na pruzi i do sutra do 19 časova će biti slobodna za automobile, ali zatvoreno za ove teretne vozove. Tako da nemojte da strepite, a kasnije sve dok se to ne popravi i ne promeni. Mi ćemo čak pokušati da objavimo kad vozovi prolaze ovi teretni, tako da orijentaciono znate. Eto, to je odavde sa, evo samo da pogledam gde su ovi ljudi, da li su tu ili aha, cveće cveta. Bravo. Ovo je neka stara rampa. Srpska železnica. Nema nikoga. Nema nikoga. Rampa će biti ovako otvorena, podignuta i kad vozovi prolaze, tako da znate i budete oprezni za svaki slučaj. Evo, to je poruka. Eto, toliko odavde za vaš odgovor. Da rezimiram, oprezno, sutra do 19 časova je slobodno, posle 36 sati vozovi prolaze, pa je opet 36 sati zatvoren. Vrag bi ga znao, šta ćemo mi od toga znati zbog toga, oprezno, jer je rampa uvek otvorena.